Svakog juna ista priča, voda poteče iz svih česmi u gradu, sem iz česme na trgu Kralja Milana. Onda krenu prepucavanja, isterivanja maka na konac oko toga čija je česma i ko treba da brine o njoj, da li javno komunalno preduzeće Naisus ili gradska opština Medijana, dok na kraju neko ne popusti i voda ne poteče. I ovog puta je bilo tako, s tim što je problem izgleda trajno rešen. Građani su zadovoljni. Ovo je već mesecima. Ljudi pocrkevaš od žeć napolje, padaju u nesvesta, niko ne pusta. Sve što se uradi, sve je dobro. Zbrku su napravili propisi ili tumačenje tih propisa, tvrdi Andrejević. Nikada se problem nije pravio za preostalih 18 česmi koje se nalaze na teritoriji gradske opštine Medijana. Ovu 19. Medijana nije želela da preuzme, dok im se zvanično česma ne preda na staranje. U Naisusu, međutim, kažu da nisu mogli da im predaju nešto što im nije njihova imovina. Ipak rešenje je pronađeno, komisija formirana, a česma predata Medijani. Mi ćemo u toku ovih dana izvršiti aneksiranje ugovora gde su sve ostale 18 česme pod istim uslovima da se i o ovoj centralnoj gradskoj česmi brine opština Medijana. Ali sa propisima se nekako izađe na kraj, ali sa dugovanjima teško. Jer obrni okreni, neko mora da ih plati. Do sada oni iznose 3 miliona za česmu na trgu Kralja Milana i još 4 za ostale česme. I dok predsednik gradske opštine Milan Krstić tvrdi da ne želi da građani Medijane plaćaju vodu koju koristi ceo grad, Andrejević kaže da je po gradskoj odluci to obaveza Medijane. Tu postoji vodomer i po tom vodomeru mora da se fakturiše voda. Mi to i radimo, shodno gradskoj odluci fakturišemo opštine na čiji se teritoriji nalazi. Oni nam uredno i vraćaju račune i to tako ide u nedogled godinama. Andrejević kaže da je uputio predlog gradskom veću da se računi svih građana uvećaju za nekoliko dinara i da taj iznos bude namenjen održavanju česmi, ali da odgovora još nema. Umeđu vremenu o starim dugovanjima za vodu sa javnih česmi će po najavama i Andrejevića i Krstića odlučivati Niški sud.